Naravno, Stanislav. I naravno, bit će ovaj... Od tamo malo ljudi da odmore, šalim se. A nemoj da kukaš posle, ti njemu kukaš već ne, u toku seksa. Milane. Govoriš mu da... Nemoj, molim te, nemoj. Znaš šta mu govoriš, da. Ovaj, Stanislav će biti, naravno, uživat ćemo u hotelu, odmorit ćemo i to je to, eto. Znači, šta, je, ovo ti je bio prvi naum, ili tako? Tako, prva i jedina solucija. Zašto, a zašto tu, to? Zato što sam imala potrebu... Sačekajte. S obzirom na to da je odnos... Janjuša i Jovane, nešto što se konstantno provlači u svađama između Aneli i Janjuša. To ne prestaje. Svaki put kada se njih dvoje posveđaju, Jovana je upletu negde Jovanu u celu tu priču. Mislim da Jovana simpatiše Janjuša od samog početka, ali verujem da ni Janjuš nije imun na ovako lepu devojku. Tako da tamo da vidimo malo Aneli kako će da se ponaša, da li ima emocije, da li... Baš ti našla pravi trenutak da pokažem svoje emocije u pravo vrijeme. Naravno, ja imam pravo. Mogao je neko misliti o tome prije. Ti meni nisi niti drugarica, niti bilo što da ja biram u tvojim emocijama. Našla si pravi trenutak gdje me čovjek ne zanima, gdje sam prekrstila. Onda nemamo problem. Tako da nemam šta pokazivati emocije. Spojili smo lepo i korisno, meni mozak jako dobro radi. Danas sam bila Milane, bila sam kod doktora, nisam uopšte spavala. Šta kaže psihijatar za dupe? A, pa da je savršeno, da. Sve je pod kontrolom. Prema tome, jedina opcija koja je dolazila u obzir je ta. Mnogi ljudi bi ovdje svašta nešto spojili da imaju petlju, ajde tako ću da kažem, prema tome. Ja mislim da ljudi žele da vide to i da... Kaže Slađa kao ja što imam petlju za sebe, da. Okej, imala je. Naravno, ništa. Slađa je jedina imala petlju. Odmah da se znam. Prema tome, da čujemo tamo mišljenje o Janjušu, nismo imali prilike da vidimo da li će ljudi biti iskreni ili neće. Tako da, eto. Hvala ti. Stanislave, ajde čujemo i tebe. Ti si znao da će oni biti u tržci. Pa znao, da pitam, ali ima neka druga opcija.